Evo te Stepenca. Meći tu ruku puki, zvaću Markovića pa švedite. Dragi moji gosti, dragi moji posjetioci, današnja tema je škakljiva, pa više onako otrovna, a ne škakljiva. Riječ je o tome da je prava najezda poskoka u Lici, Dalmaciji, mislim poskoka, ko u priči koda pade s neba. Dakle, kako se ponašati kad zmija dođe ispred tebe i šta učiniti kad te ugrize za određeni dio... Alo? Poskoka sam rekla, ne uskoka, šta, ne, nemojte me ispravljati. Dakle, Šime, šta učiniti kad te poskok ugrize? A čujte, zapravo, to što mi imamo problema, to je samo treba angažirati nekog lovca. Može biti nekakav dečko koji je hrabar ili nešto, jel, da on njih lovi i da ih ubija jednog po jednog. Čujte, neće proći, ne znam, 5-6 godina, ne znam koliko, a on će sve sljediti. Ma daj, Lučin, šta pričaš, kako je strijebiti jednog po jednog, pa jesi lud, to bi trebalo... A onda, a šta treba napraviti po tebi? Pa šta da napravi čovjek onda? Šta, ma mislim? Dajte, ljudi moji, pa o čem pričate vi? Recimo, kako bi se to moglo? Kako bi se to moglo? To bi se moglo isključivo da on, vidiš, ti njega u travi leži đubre, jel, čeka da ugrize poštenog čovjeka, a čovjek pošto ne zna on da će njega poskok ugrizi. A šta se događa? Ti recimo prolaziš i staneš mu na nogu i on će te odmah ugrizi to si mu stao na nogu. Znači treba šta? Prvo treba utvaj napuniti otrove i treba zaprašivati protiv poskoka ko protiv komaraca. Zaprašuješ vino, pobiješ svu gamat koja puže po zemlji, svu gamat pobiješ. Nije to, pa gledaj. Pa ne možeš ti otrovati otrovne. Smije, smije. Samo malo, samo malo da kažem nešto. Mogu nešto reći? Možeš reći, ali... Mogu nešto reći? A možeš, ali imao si priliku sad... Pa čekaj malo, pa kako ćeš bije sve povut? Pa to, nije staro to, ne moš ti otrovati otrovnice. Bože, pa je. Ona je već samo otrovna, kako ćeš ju otrovati? Koga? Pa zbiju. Ko je vidio otrovati otrovnice? Dosta, tišina nijedne više. Dobro. A sad ćete vidjeti šta Talijani rade sa otrovnicama. Sve otrovno! Sve što je otrovno... Ja bi lijepo metak u čelo, pa ti budi, sinko moj, otrovna. Ti meni nema šta bit otrovna, ali ja bi te fino lijepo ubio. Sve što je otrovno, ja pobijem sve. A ja znam da koliko tog ima otrovno, pa to nije normalna stvar. Sve otrovno bi pobio, marš. A šta bi s gljivama? Jel bi gljive pobio? Mislim u vezi zakona ovog o kako se riješiti poskoka i ovih otrovnih zmija, tu čitam u predlogu recimo šta ste predložili, da se jeli otrovnice potruju otrovima, ali kako ćete otrovnicu otrovat, kako ćete otrovat kad je ona sama otrovna, pa ona voli. Ona voli da jede otrovne stvari, zato je otrovna što ona kad vidi nešto otrovno, ona brzo trči da pojede to otrovno. Dakle, kako ćete vi otrovat otrovnicu, kako ćete otrovat kad ona baš voli jest otrovno, ona baš uživa u otrovnim stvarima. Dakle, ne možete vi otrovnicu otrovat, eventualno dat neku zdravu hranu pa će crknut sama po sebi. Šta ja znam? Jednom prilikom me napala kraljevska kobra. Kraljevska kobra. Ja i gledam, ona gleda u mene, čovječe Boži, pa dođe pa sikće. Ej, sikter. A ja uzeo neki štap, pa sa štapom, a ona bježi, čovječe, od mene, ko da je vidla nosoroga ili nešto slično. Pa zato treba uvijek pošten čovjek nosi sa sobom štap. Kud ćeš bez štapa? Kud ideš ako nemaš štap? Ako nemaš štap, nisi normalan. Stop. Gdje je poskok? Aj, nemojte me zeti. Dobro, a?